U malom Beogradu na salašu Balaša već generacijama se ovčari. Naš domaćin Rudolf Balaša već 40 godina radi isto što i njegov otac, samo se rasni sastav ovaca na ovoj farmi umeđu vremenu menjao. Ono što je tržište tražilo, punilo je torove. Prvo su to bile cigaje, zatim posle rata zbog vune merinovce, a danas je ovde rasa sa krajnjeg zapada starog kontinenta. Sad smo prešli na Ile-de-France zbog mesa i najbolje je. I eto sad imamo oko 350 pedigrani ovaca. Uvek uzmemo najljepše ovnove, to ne gledamo koliko košta, samo da bude dobar kvalitet. I ovako polako pređemo uvek. Ja vidim i ja sam da svake godine imam bolje i bolje kvalitet jaganjaca i naročito i ovce. Ile-de-France nije velika ovca, ali je jako puno ima meso. Ja mislim za jaganjce ima tamo negde 54-56 radman mesa. Zbog vrhunskog genetskog materijala, ali i karakteristike ove rase, dobre plodnosti, danas je stado gospodina Balaša takvo da bi mogli da mu pozavide mnogi ovčari. Ovi jedan put se jagnje godišnje, ima koji dva puta, skoro pola je bliznjak, znači od 100 ovaca ima 150 jaganjaca. Bačka Ravnica pravo je mesto i za ispašu ovoga stada, a korist od toga pre svega je finansijska. Paša je jako puno znači, jer ako ovce unutra ranjen, to pojede sam sebe dva puta godište, pojede sam sebe. Ali ako ide na pašu, evo naše ide od proleća, od sredinog marta do nove godine sigurno. Zavisi vreme kako dozvoli, ima jedan mesec, mesec i po dva meseca ono koje hranimo unutra. A svi iskusni čobani znaju da uspešnog ovčaranja na otvoreno nema bez dobrog čuvara stada. Istog mišljenja je i naš domaćin. Ovce bez pulina ne može terati. Nikako može i 10 čoveka da tera jedan čopot i onda ne može. Bez pulina ne može ništa i zato je jedan dobar pulin puno vredi. I nekad su stari čobani su rekli da za jedan dobar pulina možete birati od čopota najlepšeg ovca koji hoćete za pulina. Tako je važan pulin, jako važno. Ni onda kada dođe vreme za prodaju, ovaj vojvođanski ovčar nema muka, jer za dobrom robom tržište tako reći vapi. Za jagnje sad nije problem prodati, mislim idu i na inostranstvo, za Arabima se nosi muške jaganjce, a ženske jaganjce puno idu na priplod, pošto su dosta lepi sad ovi moji. Ženske jagnje nijedno ne ide za klanje, ili ostavim za priplod ili idu nadalje za priplod. Da bi se obezbedile dovoljne količine, bačke ovčari nastupaju zajedno i takvo poslovanje već je pokazalo dobre efekte. Ja sam sebe nemam toliko od jednu turu da to nosim, nego skupimo se više ovi koji ovi imaju iste rase, iste hranjene, iste su jagance i onda tako možemo ima ovi kupci koji se kupi i sakupi se na veliko i onda oni će prodati posle na Izrael ide. I to je dobro kad ide na inostranstvo, znači ima tržište, ima cena, ima sve. Uz manje cenovne oscilacije tokom godine, dobar genetski potencijal u njegovim oborima i državne subvencije kao vetar u leđa stočarima, bez većih trzavica naš domaćin iz Maloga Beograda vodi svoj biznis i živi svoj ovčarski san. I dokle god bude tako, kako kaže, na farmi baš ništa neće menjati.